a sada slikom idemo i do Topole, gde je Petrov dan obeležen prvim vašarom i manifestacijom posvećenom pevaču narodne muzike iz ovog kraja, Zoranu Jovanoviću. U Topoli je u petak održan tradicionalni prvi u nizu Petrovdanski vašar, a prodavci su došli iz čitave Srbije. 10 godina dolazimo ovde, prodajemo začinsku papriku. Ima 10 vrsta paprike, slatka, ljuta, tucana, dimljene. Jel kupuju Topolke? Kupuju, kupuju. Koje su cene? 100 grama 300 dinara, 3000 kilogram za slatku ljuto tucanove redovne, a ove dimljene, one su vam 100 grama 500 dinara. Bojana, šta se danas na Petrovdanu najviše kupovalo sa vaše tezge? Pa najviše limonada. Koja je cena? Cena je malo limonade 30, srednje 70 i ovo veliko 0,5 je 100 dinara. Praviti palačinke, krofnice? Palačinke, krofnice, standardno kao i svake godine, tu smo za vas. Sad kad prihladi, eto dođite, ima i limonadi, palačinke, krofnice, sve. A to otkud svetleće pidžame? Kakve su to pidžame? To su pidžame koje ovako se napune svetlo i kad uđete u mrak ili ugasite svetlo, one svetlju u mrak. Ove crte svetlju u mrak. To je, materijal je odličan, mi smo proizvođači, sami štampamo, sami šijemo i evo, sami prodajemo. Ostanimo noćas. Predsednica žirija koji je ocenjivao takmičare bila je Danka Stojiljković i prema njenim rečima bilo je dosta kvalitetnih takmičara. U odnosu na prošlu godinu mogu slobodno da kažem da je ove godine bilo mnogo više kandidata i mnogo više mlađih kandidata, znači mladi ljudi su se prijavili, što je divno i ima nade za ovu našu kvalitetnu i onu pravu muziku, u pravom smislu reči, krštenu pesmu, tako da ove nagrade koje će večeras biti dodeljene na koncertu su zaista zaslužene i jednoglasno odlučene. Moje lično iskustvo je divno, s obzirom da mi je ovo već drugi put da ovde dolazim i izuzetno sam zadovoljna postignutim uspehom i takođe ovde je sve divno, iskreno. Ljudi, atmosfera, muzika, sve, definitivno. A prošlogodišnji pobednik je Zoranov komšija iz susednog sela, koji ovdašnji meštani nazivaju drugi šumadijski Pavaroti, zbog sličnosti sa Jovanovićem. Što me poistovećuju sa Zoranom, to je velika čast, jer je to stvarno naš šumadijski Pavaroti, koga ćemo se rado sećati kroz pesme i kroz ovakve manifestacije koje se organizuju. Ovo je to što me poistovećuju sa njim i što kažu da podsjećam i likom i glasom na njega, verovatno zato što smo se slatko nadisali ovog našeg šumadijskog vazduha. Ja sam iz Veloselaca, on je bio iz Zagorice, susedno sela, pa eto, verovatno zbog tog zdravog vazduha kojim smo okruženi kojim smo se zadojili. Njegove najpoznatije pesme zapalio bi celo selo, Pomoranske vrbaci, Momak, Vrag i tako dalje. To su pesme koje su apsolutno na svim veseljima i u celoj Srbiji, pošto eto ja pevam po celoj Srbiji, pa sam u prilici i da budem taj koji pevam našoj publici. Zapalio bi celo selo, da mi javi nije htelo, da se njena svadba sprema, šta dožive, bolje da me nema. Na koncertu koji je trajao do kasnu noć smenjivali su se pevači narodne muzike koji su pevali Zoranove pesme, a brojna publika je uživala u hitovima koji ni posle 30 godina nisu zaboravljeni. U modnoj galeriji